Kad sam imala 30 godina, sve petero djece sam bila rodila. Mlada se udala, mladi i rodila tako sve. 30 godina mi, a najmlađe je rodila onu Selimu. Nije mi nigdje čovjek radio, a ja sam te četiri ćeri odgojila. Sve idući na pijacu. Nosi mrz, prodaj, bio četvrtkom pijaca, sad je srijedo. Sve nosi svaki dan i sve su me žene znale gdje sam ja. Na kojoj sam stolici tamo i pravo dođu i ono kupi svoje što treba da uzmu. Kako ste? Malekemu selam. Ima al bujruma, jel tako? Ima. Vam se izvite. Dobro mi došli, kako ste? Lijepe hvala. Moje cure. Hvala, evo da ostajem odmah jaknu. Hajde. O, selam, nano. Malekemu selam, dobro nam došla, sine. Kako su? Dobro je, mašala, kako si? Dobro sam, sine, dobro. Jestam se umorili. Jeste, Boga mi. Dobre. Jeste, Boga mi, morali se, ja šta ste. Jeste ti meni, nano, fino, urozila, sredila se. Pa šta ćeš, ovako imamo u djecu lijepu, pa mi ne daju ništa li roši da obučem. Sve da je lijepo, kaže, majko, ti si stara, treba sve da je lijepo na tebi. Tako i treba. Pa ja. Sređuje se, jel da je majka, i od malih nogu, ko što kaže, ja. Treba i... Jes, Boga mi, jes, majka, Naske imala šestero, moja majka. Laramiti. Baba, nisam ni zapamtila, 41. je umro, ostali mi šestero, ja hajde sve. Kad sam imala 11 godina, počela kuhati hljebi pitu majke. Nije bilo ono da, nego bila dolje ovako jedna sječka, pa turiti pod noge da moraš na ambaru da uhvatite. Tako rasla i eto, udala se u Ocku, mlada, ja sam... Koliko si imala godina? Pa Boga mi ne znam, nije. U 16. godini se udala. Pa drugo ime udo, eto, begenisali me, znam, radi svašta. I tkala na onaj stan, znaš. I čili me i tkala na stan drolje. Pravo, bila vrijedna. Ma ja. I Boga mi ova mi zava begenisala i hajde tamo vamo i čekala da ja narastem. I ona me za brata udala. Našla sve kraj svekrvi, svekar mi je bio dobro za... Onaj, ovako, nije bio pisme, nije znao slova, ali je sve znao razračunati. Pa nisam nija kakvu školu imala, onaj, da ti kažem, sine, ja sam u tečaj išla. Tečaj, ono, prije bio, čula si možda. Tako da sam završila školu, da sam znala pismo napisat momku. Što najbitnije, nano, jel de? Najbitnije da se može čuti. U vojsku i da mi pismo dođe da ga pročitam pa da mu vratim odgovor. I tako je to je sve bilo. A Boga mi, sine, sam radila sve živo što postoji na zemlji. I kosila, i orala, i kad se žito vrše, po dva vrša, ja ječma vrši pa ga uredi, pa iznesi na tavan pa ga istresi, pa opet tako. I eto. Jesi najstarija od svoje braće? Nisam, Boga mi, ja sam bila negdje u sredini, nisam. Imala sam... A opet si to morala raditi, ono obično bude najstariji. Pa jes, pa jes. Najviše. Pa jes, ali ovo je bilo vamo kad sam došla u Ocku, u Zakife, nije mi nigdje radio. U preduzeću nije bio. I tako, kad dođem u bolnicu i negdje ovako nešto pričam, sve mi ove moje drugarice kažu, što se Bona nisi udala, što nisi našla nekoga ko ima penziju pa se udat. A meni žao djecu, ja ne mogu djecu da rasplaćim. Nisam rekostijela, ja se udat neću. Tako da mi je mlad čovjek umro, ja penzije ne imam nikakve. A živim fino, hvala Allahu, drago me, imam finu djecu, gledaju me, vodaju me, dolaze mi, evo ja sam vodi došla, došao mi je od unuke iz Starčina. Čovjek pa da me vidi neku večevo, donio mi pećeš i došao. Svaka mu čast. Znači, pazite. Ma pazaj me, Boga mi imao. Od svoje... Petero djece imala sine desetero unučadi. A pravunučadi imam
18. 19. 19. pravunučadi imam. Sve jedno, dvoje, troje, tako. Maša, da si živi i zdravi. Amin, Bože, sine, i ti da si zdrava i živa i tvoj svi. Da budeš sretna na Dunjaluku hodala kad vako narod obilazite. Kaže moja Izeta, majko, sad će doći jedna Mersija. Rekla sam da dođe da te snimi. Pa neko si rekao, jako u mene pričaš da, da me upita, ja ću joj kazat. Boga kaže mi, nama Izeta, majka voli gleda tata bradu. Sve gledamo. Boga mi, Boga mi, sine, prije se nije imalo ko što se sad ima svega. Ja, hvala Bogu, imam odjeće, a Boga mi, kad sam se udala, imala samo jedne cipile, u njima sam se i udala. Jedan kat. Jedan kat. I onda nije se imalo ništa da su... Ti znaš, čula si, no ako nisi znala, čula si, šta je konoplja? Popola duloma konoplje bi mi posiji, pa se ta konoplja počupa, pa unese se u jedno močilo u vodu i da istruhne, i kad istruhne izadiš i osušiš, i onda i bile one, vako bile one bogati, što se mogle tući da se vlaknu. Ja, ja, ja. I od toga se i prelo, i tkalo, i snovale drolje, one drolje struke, znaš. Ja. Od toga i konci se pravili sve. A sad evo, hvala Bogu, ima sve. A sad sve na dohvat ruke, jel? Sve sam, sve sine imam ja. Ja sam sa sinom. Opet nešto nije dobro. Imam sine, sina i snahu. Snaha mi je, a sin ko sin? Ali snaha mi je, Boga sin mi. Sin ko sin, ja, moj. Bolja mi je osina, Allaha mi, vjeliš. Zašto me šta razumi više nego moj Hamdo. I onda, mi smo dugo živjeli, 40 godina mi zajedno živimo. Danas neće niko ni s kim sine, neće, sve krve snaje, neće. Da i vide, kaže, prvo dok ti majka ode negdje pa ću se udati. Hoće sad da su sami, ja. Da. A ja sam sa svojom snahom dugo godina i tako ona. Svaki dan zovne i kaže, Izeta, kad će majka kući? A ne daju mi. Svi hoće da sam, pa pomalo ondi mam njenu. Čerku u Sarajevu, onaj, na Sedreniku, onaj bliznica od ove bliznica. Aha. Ja sam njiha dvije rodile bliznice. Tako da, eto, sretna sam s njima. I sveđe se god koja udala se, nisu imala više od 8 razreda. Nisam mogla da i školujem sine. Nisam mogla, nisam imala otkli. Ja ostala sam mlada, jel reče bez... Ma ja, onaj, i tako da su završile po 8 razreda. I svaka je našla i sve kraj sve krvu. Ko su god išli, falili su ih. Pa kako tako, pa eto, ne znam šta ja znam kako. Kako si tako odgojila da si im rekla šta god kaže, tako. I to je bitnije od bilo koje škole, da budu odgojeni, da budu, ja, ko što kaže, insan. Yes. To je yes. Najbitnije. Da slušaju roditelje, da znaju za roditelje, da ne hodaju, da ne lutaju. Ni volava mi sin isto, nije ni on. I on je sam razreda završio, ali eto, nije ni on dalje išao i on sad je sad tu sa snahom mojom tom svojom ženom, rade zemlju, što je naske bilo 12, 13, sad su sami oni na toj zemlji. Ja, valja to stić. Ma kakav, Boga mi bati saši, oba dvoje, ali eto, hvala Bogu da su zdravo. Pa... Ne bune se, ne bune se, šta će kuće, nemaju kud, imaju sina, jednoga onaj. U Sarajevu, tamo u Rasnici živi, imaju on troje djeci, taj unuk. I tako je to. Čuju se, a Boga mi slabo odu, slabo ne mogu. Slabo odu, ne mogu ni moralno, ni materijalno, valja pare imat, pa otić, pa nešto kupit, pa odnijet, pa donijet. Tako je to, oni dođu nekad, čuju se telefonom stalno. Mašala. Ja. Još nan uskoro, je li tako, ako Bog da, kakve bijele pčele, da zapamti se. Eto, vala. Vala, sine, ne znam, kaže mi. Koliko su unučadi, jer su već na ženitbu. Ma kaže, Boga mi ima i dosta da se mogu i udat. A oni meni reku, nemojte mi to govoriti, vala, ja nisam. Meni je dosta živjet, reku, rađajte šta hoćete, a nemojte mene računat. Hoćeš nano doće, kad ćeš ti od Hane, pa... Pedo, neno, još ćeš ti jedno od mene dočekat, šuti, rekao, sine, nemoj Boga ti. Dosta je meni, sine, dosta, Boga mi. I nekako ja sam... je, ko što kaže, čovjek najrahatniji, najsretniji kad vidi kako je djecu odgojio. Jes. Da ga pazi. I onda Bog ti dao, ja sam s
fino živjela i kod svoje majke. I vamo gdje sam došla sve kruj, sve krvi. To je bilo za neprimjer. Boga mi. A odakle reče da si rodom? Iz kojeg mjesta? Ja sam ozgo od Berića. Čula si za Berić. Ne, majko, rodom. A rodom? Rodom. Koje mjesto? Pa rodom. Pa Osanica, Djakovići gore. Osanica. Nismo bili gore. Pa niste, znam. I džabe što je, ko što kaže, bilo to dogovoreno, planirano. Nisi se nano pokajala. Ma, pa dobro, nisam. Ma nisam ni znala ništa, Boga mi. Mislim, nisam znala. Ja nikad u to selo gdje sam se udala. Nisam došla na Teferića svakoga Bajrama, treći dan Bajrama. U tom je selu bio Teferić. To su Teferići bili prije. Ogromski Teferića. Sad nema nigdi. Nema ni sjela, ni Teferića, ništa. Omladina ide na kolači. U grad odu, u grad vrate se i tako. A nije bilo prije. I tako da nisam znala ni gdje je to selo, ali eto. Ali sudbina dovela. Sudbina došla i živila tolike godine i evo sad. Koliko ste dugo živjeli evo prije nego što je preselio? I za čovjeka. Ne, sa čovjekom koliko ste dugo živjeli? Pa jedno 50 godina. Može. Ja sam. Kad sam imala 30 godina, sve petero djece sam bila rodila. Mlada se udala, mladi i rodila tako sve. 30 godina mi, a najmlađe rodila onu Selimu. I tako da je to sve preživjelo se život. Sine, radilo se, znaš šta je, kad sam se udala u Ocku do ovoga čovjeka. Svekar mi je sadio duhan, prvo je sadio po 3000, a dođe je filanac u martu mjesecu i donese sjeme. Da se posije rasad i da taj rasad odgojiš i da onda kad se odraste da čupaš, da sadiš. Pa do nove godine sve s tim duhanom da veraj, a oni bi dođi negdje u pol ljeta da procijene koliko će se duhana predati. Jedan bi ovako na čošku uberi i drugi tamo i treći u sredini. I to izvaga i kaže toliko ćeš predati. Suha duhana i ti sve moraš složiti ovako i svezati one malu s malom, veliku s velikom izderanu, da nije sve zajedno. I to se tako ufoću odgonilo. Pa Boga mi nekad i ne ima, ne mere ga ni izdraviti, vrati se, ne ima, ništa nije naplatio deda. Kako, kaže, nije ima kila duhana. Rekli su mi da berem tvić onaj što ostane i onu suhovinu, onu proljeće se osuši. Pa uzmi vreće, pa oberi, pa pune vreće, samo da se razduži, da ne ostane dužan, ne daju mu para. Ali on bi sebi ostavio najbolji duhan što puši. Složi ostav. A mora malo misliti na sebe. Pa jes, koga mi jes ostavlja u sebi, ja šta je. Sve oni najbolji duhani služi u kante i tamo ostavi. A eto, nije se ne ljutio, nije naplatio, a zna da ima sebi. A morala si dano svašta znat, ko što kaže, svašta naučit. Ma kakav moj, šta god je trebalo, nije bilo. Sve, plelo se, heklalo se, tkalo se, kažem ti. Nisu bile sijalice, nego fenjer i lambe. Pa stan uzazit, pa onaj fenjer preda se, pa po sunočki tkeš, pa promijeniš boju, plavu i crnu, misliš jedna kad izjutra, kad ustaneš vidiš druga. Moraš osuti, puno sine se mora osuti. A tkala si puno i prije udaje. Hej, ma ja šta sam čilima, dosta sam ja, znaš šta je. Ja eto ti kažem, nije mi nigdje čovjek radio, a ja sam te 4 ćeri odgojila, sve idući na pijacu. Nosi mrz, prodaje, bio četvrtkom pijaca, sad je srijedo. Sve nosi svaki dan i sve su me žene znale gdje sam ja. Na kojoj sam stolici tamo i pravo dođu i ono kupe svoje što treba da uzmu. I tako da sam iz tijem udala, Boga mi nisu imale puno ništa ni obuć. A sve nosi mrz, sve u korpama, u rukama, tu je daleko, daleko. Daleko sam ja išla. Na jedno brdo, pa ni znao brdo, pa ni skratko, pa onda ugoraš. Ja, sve no, ručno valja to odnijeti. Sve. Kod kuće na miri, pa dođi, pa i posti Ramazan vidi. Pa posti, pa moj Bože dragi, da mi se samo napit vode. Ali eto. Ja. Ali izdrži se opet nekako. Izdrži se. Pa nam bio hođa, klanjao nam teravije. Ja pitam, reko, Boga ti bio jedan iz Eleća hođa, stari, ovako bradu imao. Ja reko, imam dvije cure, dojim i ja ne znam kako ću držati, hoću li moći postiti. Kaže, sine, znaš kako? Pa sam ja to pričala, pa mi je Elvedina ružila.
Kaže, jedan dan posti, a jedan nemoj. Zato što vi dojiš, ja. Ma joj, jedan dan, kaže, posti, kaže Gledina. Pa što ti nije rekao, nemoj ti postit nikako, ti dojiš dvije cure. Nije obavezno, ja. A nisam im nikad ni flaše, ni pipe nisu stjele. Nikad. Samo doji si i sad. Dobro si ti to nano izdržala. Boga mi. Valja to i hraniti djecu ko mala, što kaže ima mala da ići. Mala, mala su mi prsa bila, sam imala dovoljno i mlijeka da ih hrani, hvala Bogu. Ove bliznice naročito dvije. Ismetu i zetu. Jesu Boga mi. Ali valjalo je to nano sve i odhraniti, evo pogotovo kad je ovaj muž i preselio, valjalo je to. Ma kakav moj sinko. I snalazit se, pogotovo Boga žensko je teško. Ma hej, no, ja to tebi ne mogu kazat nikad. Ja, je umro 89. u 59. Ja, ja. Mladi on umro, a bolest. A kolika je razka među njima bila, koliko ona tad imala godina? Bolest nekad. Majka, koliko ti imala godina? Znaš, imala je oko 50. Ba ja, 50 godina, Boga mi, ja. Ta mamko što kaže da se živi malo, da se proživi, da se uživa, jer sve se nekako tako, radilo, sticalo. Tako nam je sine suđeno da lađe Lešanovu. Ta mam da živiš, istom te nešto pogodi pa te strepje i ne mere dalje. Tohle je sudbina bila da živi, živio je, a bio je fin, bio pravo fin. I za roditelje i za sve. Šta ćeš? Moja. Kaže, ksjerka bio je veseljak, jel? Ma ja šta je. Ja šta je, duša živa da je smijala nakon šta. Ja šta je, kako nije. Jel te nano to osvojilo kod njega? Svašta je bilo, sine, Boga mi, svašta. Jel se volio šalit kadašiku? Ma kako, ja šta je, bunak. Kako nije. Volio je zapjevat ovako, volio je malo i popit, ali nije se opio nikad. Ali kad bi popi pjeva ako ima društvo, to znalo se gdje Akif. Hajmo te, eno Akifa. Tako da je to, eto, moj sinko. Svašta je bilo na Dunjaluku ovog vremena sad. Omladini, fino je, nema govora. Ali koja omladina hoće da čeka, da sluša roditelje, to je još bolje. A koje neće, to je Boga mi. Zagazilo do, ne znam dokle da ti kaže. Ode, neće da čuje što mu kažeš. Ja mislim da su najpametniji. Ja, kaže, jedna žena neki dan dolazla vodi i priča kako sjetuje unuke, velike unuke viš zaudaje. Ja, kaže, njima svašta fino pričam kako treba. Kaže, pobjegnu od mene, odoše. Odoše, kaže, od mene pobjegnu. U sobu tamo drugu. Boga mi, pa jes rekao, džaba. A dobro, to su te godine, nekako svi u tim godinama pa mislimo da smo najpametniji, da sve znamo. Ja. Tek poslije nam dolazi ono pa što su nam govorili i roditelji, i nine, i djedovi. A ima i dosta, pa ne ima ni roditelja, pa eto, si ne znaš kako. Ja, da makar neko posavjeti. Ja, pa ima, Boga mi, ima. Ima, sine, Boga mi, svašta.